U principu mi svaki put kada komuniciramo sa alatom veštačke inteligencije, mi u stvari komuniciramo sa kompanijom koja stoji iza tog alata, delimo sa njima nekakve podatke. E sad, kakve mi to podatke delimo, najčešće ne znamo. Najčešće korisnici ne znaju šta se s tim podacima dešava, koji podaci se dele, gde ti podaci dalje idu, na koji način, koliko dugo se obrađuju, šta se sa njima radi, gde se oni čuvaju i tako dalje. Dovoljno je da odete na sajt ChatGPT, jel tako, i da pogledate politiku privatnosti. Vidjet ćete da postoje dve različite politike privatnosti. Jedna se odnosi na pojedince u evropskom ekonomskom prostoru, u Ujedinjenom kraljevstvu, to je znači u Velikoj Britaniji i Švajcarskoj, i potpuno druga politika privatnosti koja je za nas sa jeftinim uladicama. Ako pogledamo tu drugu politiku privatnosti, možemo pogledamo da vidimo koji su to podaci koji se obrađuju kada bilo ko od nas koristi ChatGPT. Kaže, to su podaci o nalogu, korisnički sadržaj, sve ono znači čime mi punimo ChatGPT kada komuniciramo sa njim, informacije o komunikaciji, ostale informacije, podaci iz evidencije, podaci o uređajima koje koristimo i tako dalje. I između ostalog jedan jako interesantan detalj, a to je da se isti ti podaci koriste upravo za razvijanje modela veštačke inteligencije. Naime, u ovoj politici privatnosti dobijate instrukciju da posetite određenu internet stranicu na kojoj možete da isključite mogućnost da ChatGPT, odnosno kompanija OpenAI, obrađuje vaše podatke u svrhu razvijanja modela veštačke inteligencije. Kada posetite tu internet stranicu, možete da isključite, da kažete nemoj da obrađuješ te podatke za razvijanje AI-a. Međutim, ono što je interesantno jeste da kada dođete na tu internet stranicu, ta internet stranica pokazuje da je taj prekidač već sve vreme bio uključen. I da sve to vreme, dokle vi koristite tu uslugu i dok dođete do te internet stranice, da su vaši podaci već bili obrađivani za potrebe razvijanja modela veštačke inteligencije. Međutim, šta još interesantno piše u ovoj politici privatnosti? Piše da je, što se tiče korisnika koji koriste posebne biznis modele za ChatGPT, da se njihovi podaci po defaultu ne obrađuju za razvijanje sistema veštačke inteligencije. I da će se obrađivati samo onda ako to korisnik sam izričito traži. Što znači da je u pitanju privatnost kao luksuz. Kao da doplatite recimo za umesto ekonomske kategorije da sednete u prvu klasu aviona. Interesantna je stvar takođe da ako pročitate politiku privatnosti koja se odnosi na Evropsku uniju, tu ćete pronaći još neke detalje koji se ne nalaze u politici privatnosti našoj. Tako da što se tiče samih propisa, gde mi ovde nailazimo na problem u primjeni propisa? Veliki broj tih stranih firmi koje pružaju ovakve alate nemaju predstavnike u našoj zemlji, predstavnike za zaštitu podataka o ličnosti kojima bi naš građanin mogao da se obrati da bi ostvario nekakva svoja prava. Ovde imate uputstvo da se obratite i obratit ćete se direktno u kompaniji koja se nalazi negde u Sjedinjenim Američkim Državama, ali ne postoji predstavnik na teritoriji Republike Srbije. I to je ono što je problem. Zbog čega je to problem? Naši propisi o zaštiti podataka o ličnosti su preuzeli mutatis mutandis odredbe GDPR. Prema GDPR-u, američka kompanija koja nema svog predstavnika za zaštitu podataka o ličnosti u Evropskoj uniji rizikuje ogromnu kaznu. Drakonsku kaznu koja se kreće do 10 miliona eura ili do 2% globalnog godišnjeg prihoda. Ista ta odredba preuzeta je kao u ogledalu u našem zakonu o zaštiti podataka o ličnosti. Šta mislite kolika je kazna za tako nešto po našem zakonu? Izuzetno mala. Ta kazna iznosi 100.000 dinara i izriče se u formi prekršajnog naloga koju bi trebao poverenik da izrekne. To znači da bi poverenik trebao da izrekne kaznu kompaniji OpenAI u iznosu od 100.000 dinara. Pa ako OpenAI plati u roku od 8 dana, onda se pola prašta. A odgovorno lice, to je direktor OpenAI-a, bi trebao da plati 20.000 dinara, odnosno 10.000 ako plati u roku od 8 dana. Kako vam se to čini? To je ono što je problem. Međutim, mi smo ne u skladu sa zakonom, već uprko zakonu uspeli da preko 50 svetskih kompanija dovedemo u Republiku Srbiju i da imenuju svoje predstavnike za zaštitu podataka o ličnosti. Na prvom mestu to je Google, Yahoo, Alibaba, Netflix,
još 50-ak velikih svetskih imena. Nažalost, kompanija Meta još uvek nema svog predstavnika. Kompanija Meta je baš u pogledu veštačke inteligencije veoma zanimljiva, jer podatke svojih korisnika koristi upravo za potrebe razvijanja sopstvenih AI modela. Tako da, što se tiče same regulative, naša bi regulativa svakako trebala da bude unapređena. Prema strategiji zaštite podataka o ličnosti mi očekujemo od 27. godine unapređenje Zakona o zaštiti podataka o ličnosti. Prema strategiji razvoja veštačke inteligencije očekujemo Zakon o veštačkoj inteligenciji takođe negde do kraja 27. godine. Prostora za unapređenje definitivno ima, ali ono što je jako važno jeste doneti propise koji su sprovodivi na prvom mestu. Jer ako vi donesete propis kojim pretite velikoj svetskoj kompaniji koja zarađuje milijarde dolara, sa 100.000 dinara im pretite. Tako nešto je potpuno smešno, neizvodivo. Takva kazna nije srazmerna, nije odvraćajuća. Tako da u svakom slučaju mi se svi nadamo da će doći do unapređenja pravnog okvira i do boljih pravnih rešenja u oblasti kako veštačke inteligencije, tako i Zakona o zaštiti podataka o ličnosti.